Dobar dan, Jurajef ovdje i danas se nalazimo na šestoj, ja mislim da je šesta epizoda Survivala. I da nastavimo, znači radili smo kuću, koliko se ja sjećam, tu sam pekao chicken. I da, ako se pitate koji skin imam i malo ko neki vojnik. I da, danas sam mislio Iron, malo se upgrade, to jest, kako bi rekao, da, znači, Iron imam u Statue Furnace, pa idemo peći Iron i onda po Diamonde, naravno. Znači imamo lijepi view otud, sve vidimo. No, piće naš. Pričekat ćemo da se Iron speče. Ajde. Ne da. Znači, dole pronaći hranu, znači mi potrebati već kad tad. Sad bi trebala noć past, koliko se ja sjećam. Trebala bi, oprostite zbog toga, noć bi trebala sad još malo pasti, pa moramo nešto tražim hranu, ali i što želim danas mi je cilj, nađem Diamonde. To mi je današnji cilj za ovu epizodu, da nađem glupe Diamonde, da se napravim lijepo. Koliko i priželjkujem najmanje, 5 komada, najmanje. Sada si mogu pik i mač napraviti. I to onda, evo ga, već si skuhao zidan, evo ga, Claire Hardware, stick, mač i još 2 stika za pickaxe. Pošto je noć, bit će nam lakše minat jer će se mobovi spawnat u, kako se zove, u pećinama. Treba će mi hrana, to znam, a pošto nemam ništa osim ovo gluposti i treba će mi ovo pretpostavljam. I šta bi još bilo trebati? Hrana je safe. Torches. Nadam se da ću se sjetit puta nazad. Bilo lijepo. 13 torches, to mi nije dosta. Moram još napraviti. Ja se ću uzeti coal, ću ga minat. Dok ne, tako, to je već ljepše. I sad, nemam mjesto za minanje. Uvijek padem. A treba bi ga naći. Mislim da je dole što bolje. Evo ga. Naše mjesto za majnanje. Coal trebamo. Znači ga pomajnu dok sam tu još. Lijepo ćemo se lapati na coalu. Na coal. I da. Ovo. Sjećam se da sam bio u ovoj pećini i znači to, Iron, Iron još tražim da si napravim, sve dok ne napravim armor, Iron će mi biti jako važan. Ajde, puno smo ga nešto već. Lijepo. Šta je ovo? Ovo voda. Je voda. Vjerojatno neki bug ili nešto slično. Tu coala još malo minat. Nikom škodi. Malo. Coal i sada tražimo
Još cool. Ovo sam propustio koji Iron, nisam. Sad mi tu malo zalegalo. Vidjeli ste to. Tu. Lijepo imamo 41, 42 kola i tu je dead end. Od tu ćemo minat onak skroz. Kako se prava majna. Ovo si vjerojatno ok, nije. Samo dirt. Iron, može. Ova speći će ovaj iron. Ne izgubim. Mislim da tu napravim... Ne mi se tu raditi. Nadam se da vi ne čujete muzike. Vjerojatno ne čujete. Aha. Evo nas. Nazad sa dosta kola. To ne spavnaju mi se. Ne vidimo ništa, smo mogli puno da rečem. Dajmo, malo ću okružiti ovu džunglu mojim torčima, bakljama, da mi se ne spavnaju neke gluposti koje ne bih htio imat. Tu, malo tu, onda tu jednu, tako je sve ljepše. Tu ću jednu, tu dole ideš, tu jednu, tako. Šta tu ima ništa. Malo da rasvjetlimo, da bude lakše hodat, tako. Tu, malo, tu, tako. Da bude ljepše hodat i razgledanije. Ajmo mi minat još nazad. Ovo je škola. Sad au. Sad imamo tu. Tu dole idemo minat. Malo će biti potrajati i malo će biti dosadno, koji uvijek kad se mina je dosadno, ali šta se može. Neće biti problem. Nadam se da neće biti problema. Mining. Znači, vjerojatno ću sad još malo pa ću završiti ovu epizodu. Pa ćemo se vidjeti u sljedećoj epizodi u kojoj ću probati naći food i sve. Znači, i armor. Rekao sam u ovoj epizodu da ću hoćeti tražiti diamonde, ali iz priloženog se vidi da će biti malo teže. Ali dobro, vidjet ćemo kako ćemo, šta ćemo. No. Daj nek bude simetrično. Na kome smo layeru.
Layer 10, 8. Pokušat ću doći dole skroz. Tako. Tu. Koliko mi još treba biti? 79 blokova još. Biće zanimljivo. Imam skoro za dole sad minus. Znam da nije pametno. Ili je. Znači, gold. Butter. Možemo mogu se da. Ako ništa, naći smo gold. I to će nam biti dosta za ovu epizodu očito. I svi da ja mogu naći još nešto. Mogu naći još nešto. Mislim da smo našli neku špilju koju ćemo istražiti sljedeće epizode. Znači, vidimo se. Da, lajkajte, subscribeajte za još ovakvih videa koje ću postavljati skoro svaki dan. Znači, to je to. Vidimo se.